primenjene su sve mere redovne i varene odbrane od poplava. Naše ljudstvo, mehanizacija i čitava organizacija je spremna i mislim da neće biti nekih posebnih problema. Zabranjena područja ne bi trebalo da bude praktično nikakve ugroženosti ljudi i materijalnih dobara, dok u nebranjenim delovima naravno postoje objekti koji su i nelegalno izgrađeni, postoje i mnogi drugi vikend naselja koja su naravno ugroženi, kao što smo videli danas iz priloženog, da imaju veliki problema, ali nažalost to se ne može braniti. Videli smo kakve posledice je ostavila ova poplava i u Mađarskoj, Slovačkoj, Češkoj, svuda gde je protutnjala. Mi smo uvereni da nećemo imati takvih posledica ovde u Srbiji i zato sam upravo danas tu da razgovaram sa ljudima i na licu mesta se uverimo u to.